Mnogo je zaista u današnje vreme onih kojima je potrebna pomoć. Zbog toga danas pričamo. Trebalo bi mnogo češće da pričamo i o milosrđu i o dobročiniteljstvu. Gosti u 150 minuta su sveštenik Vladimir Marković, on je sekretar Verskog dobrotvornog starateljstva, i Lena Kovačević, naša prijateljica. Dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Hvala mnogo što ste nam došli. Leno, tebi dobar dan. Ćao, dobar dan. I dobro nam došla ponovo u 150 minuta. Ćao, dobar dan. Tebi i ćao i dobar dan. Pa dobro, ti si nam ovde nekako već domaća. Da, stalni čovjek. Dobro, imamo lep povod, oče, za ovo gostovanje. Naime, crkva je dobila SMS broj sada, uz pomoću koga će mnogo nekako, pretpostavljam, i lakše i jednostavnije ići prikupljanje sredstava za crkvenu kuću. Jeste. Dobili smo broj 2844. To je broj za sve mobilne mreže. Blagodarići dobroti ljudi iz Telekoma, Telenora i VIP-a. Tako da od sad svi naši sugrađani ili ljudi uopšte koji žele da doniraju jedan obrok, slanjem SMS poruke to mogu da učine. Skinuće im se 100 dinara i to je neka otprilike vrednost jednog obroka koliko nas to košta. To je velika pomoć, ali s druge strane je velika i pomoć i svih vas koji se bavite medijima, umetnika, Leninih kolega, svih oni koji su podržali našu kampanju, podizanja svesti u stanovništvu o tome da zaista ima puno ljudi koji su gladni, koji su u velikoj potrebi. Ne samo oni ljudi koje viđemo po ulici ili koji nemaju krov nad glavom, sve više u poslednje vreme normalnih ljudi za koje nikad ne biste rekli da su možda negde vaše komšije ili da su negde vaši prijatelji koji zbog ličnog nekog ponosa to neće da kažu. Ali svako onaj ko malo više istražuje ovu temu može lako doći do tih podataka. Oni se objavljuju na sajtu Ministarstva za trgovinu. Kolika je cena, ne znam, jedne potrošačke korpe i znamo svi kakve su plate u Srbiji. Znamo jako dobro, da. Da se bukvalno svakom može desiti da, ne znam, zbog nekog prestanka ugovora o radu dođe u tu situaciju da zavisi od nečije milostinje. Da ostane bez posla i da ostane bez mogućnosti da prehrani i sebe i svoju porodicu. Je li, Leno, tebi baš takvo razmišljanje je bilo motivacija negde kada si poželela da pomogneš? Jeste, zapravo, evo da kažem, prvo naravno hvala veliko ocu Vladi i uopšte generalno na cijeloj toj akciji, zato što ja konkretno znam za VDS već nekoliko godina i zapravo čini mi se jedna od prvih aktivnosti koju smo zajedno radili jeste bio koncert u Zvezdari teatru, gde su nastupali, što stvarno je fantastično, i Bajaga, recimo, i Divna Ljubojević, i bila je fenomenalna ekipa ljudi. I tako da tu smo uspeli neka mala sredstva skupimo, ali vrlo značajna. I u suštini slučajno i spontano se dogodilo to da je Andrej Andrejević, koji je inače autor pesme, pisao je muziku i aranžman je radio, on je zapravo došao na ideju toga da se napravi oko Uskrsa jedna dobra pesma koja može da se iskoristi na ovaj način. A nekom stvarno Božijom promisli, otac Vlada i ja smo bili u kontaktu i pričali o tome koliko je zapravo VDS-u potrebno ne samo konkretno da se uplati, nego samo da ljudi znaju za VDS. Vi vidite da ljudi ne znaju ništa o crkvenoj narodnoj kuhinji, što je neverovatno u suštini. Pa dobro, mi se trudimo da pomognemo. Mi smo u 150 minuta već imali priču o tome kako kuhinja funkcioniše i tu je bilo mnogo lepih prizora. Nekako najlepša od svega čini mi se da je činjenica da vaša crkvena kuhinja ne poznaje veru i da to uopšte nije važno, da je tu dobrodošao svako onaj kome je taj obrok potreban. Tako je, bez obzira i na veru i na naciju. Dakle, svi dobijaju, bez obzira na to da li imaju neki papir ili ne, niko im nikakve papire ne traži. I to je još jedan dokaz da crkva u 21. veku može da postoji i da bude bitna za jedno društvo i za jedan sistem, da može da postoji i da bude zaista društveno korisna. To mi upravo i radimo celokupnom sistemu za socijalnu zaštitu grada Beograda. Pomažemo u tom smislu dokle traju te potrebne provere koje oni moraju da izvrše da bi nekome dodelili socijalnu pomoć. Mi smo tu kao neka vrsta prve pomoći i to je, mislim, jako značajno za sistem zaštite u Beogradu. Kad kažu ljudi da se za crkvenu kuhinju ne zna, previđaju to da za crkvenu kuhinju i uopšte starateljstvo vrlo dobro znaju oni ljudi koji su u potrebi i oni preko crkve lako saznaju za nas i oni se nama već duži niz godina i obraćaju za pomoć. Ali ljudi moraju da budu svesni toga da crkva svoju manifestaciju vere, odnosno svoje milosrđe i svoje dobro delo koje je manifestacija vere, mora negde da čuva za sebe, u smislu da se time ne hvali i da živi po onoj evanđelskoj, da ne zna levica šta čini desnica.
Tako da je promocije i oglašavanje ovakvih stvari vrlo, što se aspekta naše vere tiče, problematično. Tu treba biti obazriv. I mi se zaista tako i trudimo, jer nam je najbitnije da imamo Božju blagodat za sve ovo što radimo. Ali opet treba znati za taj 2844 koji radi u svim mrežama. Treba znati da to ljude košta 100 dinara, a za nekoga drugog to može biti razlika između toga da li su siti ili su gladni. Što je stvarno strašno. Pa što je ogromna stvar i u današnje vreme je činjenica koja ne bi smela da postoji. Kažite vi nama, šta još može da se uradi? Da li je crkvi potrebno još nešto što bi mogla da pruži ljudima kojima je to potrebno? Je li to možda garderoba ili evo, vi nam kažete? To obično nije garderoba iz prostog razloga što je to podizanje svesti zapravo misija crkve da svedoči svoju veru u svetu. Tako da je angažovanje ljudi iz različitih oblasti, možda nekad to njihovo slobodno vreme, neka topla reč, učestvovanje u milosrdnim posetama koje mi obavljamo po svim ustanovama socijalne zaštite grada ili ovako angažovanje umetnika u sklopu ove akcije. Dakle, to je bitno za crkvu da ima jednu instituciju kako je starateljstvo gde ljudi mogu da svoje znanje i svoje talente stave u službu misije crkve. To je za nas negde bitno. Tako da svako onaj ko osjeća unutrašnju potrebu da čini dobro, on to može da nam se javi na te naše telefone, da pogleda taj naš sajt Starateljstvo.rs i tu će dobiti sve potrebne informacije. A mislim da ljudi kojima je potrebna pomoć, oni to vrlo dobro znaju za nas i Leno, evo videli smo, pesma ima najlepši mogući naziv. Jeste, Voli, voli, voli. Da, i stvarno je divan tekst i uopšte meni se dopala i sama kompozicija, jer često ovu vrstu akcija, kako da kažem, nije da prati loša muzika, to nije lepo reći i nije nužno tako, ali recimo da je meni možda kvalitet ove pesme nešto bolji i znatno, kako da kažem, na nekom boljem nivou muzički nego što se možda da očekivati. Tako da je ono što je važno jeste da ispred svega ide i dobra muzika. I nekako, evo, obzirom na to da je specifična tema, naravno teže nam je da veliki broj ljudi sazna za pesmu, ali je fenomenalno da se jedna dobra ekipa muzičara okupila kao što su i Sale i Bojan i Nevena i Jelena i uopšte generalno je dobra ekipa muzičara. Tako da je to isto nešto što je lepo i iz različitih žanrova. I to je dobro, zato što u suštini vi sad kada sve nas vidite na jednom mjestu možda i ne bi rekli iz koliko mi zapravo različitih žanrova dolazimo. Da, ali je sjajno vidjeti takve umetnike i takve pevače. Andrej nas je na jedan i zanimljiv tu način okupio. To je ono što je lepo. Mnogo hvala. Hvala vama i hvala tebi puno. Hvala i vama što ste bili. Da kažemo još jednom 2844